Evo, ovo je da je Brita unak. Da kad si ustavio? Šta je ovo? Čim se ti pojaviš, odmah muzika. Zadnji put kad je Dominik došao. Snimaj to, sad. Pa snimam. Mara, riješi to. To su tvoji. To su tvoji. Ne, ja ću se riješiti. Kreću! Bićeš u videu! To je Iber! Bojim se da se rano ne zaleti, jebote, šta ja znam. I vidiš slika, mali sjedi na krevetu i postaje. Molim se da imam megabajt. Stari more. Ja rekao bravo, to su vam. Mi smo gotovi. Jesi ti rekao čovječ, Ej, kaj glumiš?